Dame i gospodo, naš analitičar večeras je inženjer, pronalazač, novinar i pisac. Čovek koji je konstruisao galaksiju. Prvi kućni računar u Jugoslaviji. Borac protiv sueverija, proroka i vidovnjaka. Autor knjige Da li postoje stvari koje ne postoje? Molim? Ne, knjiga ne govori o Stefanovićevom doktoratu. Dame i gospodo, Voja Antonić! Dobro veče, izvolite. Vojo, evo, naši gledalci sada vide ponovo fotografiju koja je krunski dokaz satanizma u Teslinom muzeju. Pa kako uopšte sedenje u turskom sedu, ponavljam, turskom, može biti satanizam? Ako se ne varam, to u najboljem slučaju može biti šejtanizam. Pa da, tako bi Bosanci rekli, ali nema ko da ga brani. Nema ko da ga brani uopšte. On se verovatno sada prevrće u onom svom... Urni. U urni, jeste. Samo srećom okrugla je urna, mislim. To su tako napravili. Premijer Vučić promoviše letovanje u Srbiji i zaista, zašto ne bismo inostrani turizam zamenili onostranim turizmom? Ima li u našoj zemlji nekih primamljivih ezoteričnih destinacija? Rtanj, kuća Save Savanovića, Bajčetina? To uopšte nije loša ideja. To uopšte nije loša ideja. To je ono što su, sa svima ozbiljno, što su uradili Hrvati, recimo, sa Međugorjem. Njima Međugorje donosi milijarde dolara godišnje prihoda. Tako da možemo lepo da razmišljamo. Ali da li će Međugorje nastaviti da donosi tolika sredstva Hrvatskoj sada kada je Papa na neki način rekao da se Gospa baš i možda i ne pojavljuje stvarno? Pa ne, sad će tek pohrliti ljudi da vide da li je Papa upravo. Da. Naš premijer, i sam to potvrđuje, nikada nije bio lep, a pogotovo sada ne liči ni na šta. Pa čime nas je to opčinio da ima toliko poverenje naroda? Masovna hipnoza ili... Gde me nađe s tim pitanjem baš u Vučićevoj lepoti? Jel mogu da promenim pitanje za ocenu manje? Može. A neću ipak, ne sviđa mi se ta ocena manje. Hoću da imam sve desetke u indeksu, da budem kao naš predsjednik. Onako vedra čela i obrza čista, mislim. Pa ću, ipak ću... To je 67. strana, 14. red od ozgo, to se sećam. Lepota je samo površinska, je li tako? A ružnoća doseže do srži. Prožima lepo. To ste lepo rekli. Ja sam dobio 10 pisa. Jeste, 10 pišemo. Antonić, 10. Dobro je. Neću. Neću biti gori, čak nije predsjednika. Kad smo već kod predsjednika, gospodin Nikolić rado citira kremansko proročanstvo, ali jesu li Tarabići prorekli predsjednika Nikolića? I ako jesu, što bre ne, pročita smo šta piše tamo da znamo ranije šta nas čeka. Ja ne znam šta nisu oni prorekli. Samo što su oni prorekli, uvijek posle događaja sve to što su prorekli. Tako da, jesu, prorekli su Nikolića, naravno. I kad dođe neko sledeći, onda će se pokazati da su prorekli i njega. Tako je uvijek bilo sa svim dosadašnjim proročanstvima. Moram da vas pitam za jednog poznanika, razumete se u te stvari, pa mislite li da bi možda egzorcizam mogao da pomogne gospodinu Vulinu? Da, egzorcizam to je isterivanje đavola, je li tako? Sad, znači, da li bi isterivanje Vulina pomoglo nama? Ne, ne, nije, nego da li bi isterivanje đavola pomoglo Vulinu? Evo šta je tu problem. Đavo kad izađe iz jednog tela, on pređe u drugo telo. E sad, šta ćemo ako pređe u velju? Ko će onda da uči narod kako da kraducka? A narod će umreti od gladi ako ne bude kraducka, mislim, a za to mu treba ovako jedan dobar i iskusan učitelj. Recite mi, gospodin Antoniću, da li se ovaj teleprompt o kome je govorio ministar Gašić pominje u kremanskom proročanstvu i da li je možda i to jedan oblik satanizma? Tu se malo istrčao ministar, to je on trebao da čuva kao tajnu, morao je da čuva kao tajnu, to je jedan vrlo tajni projekat, on postoji zaista. Taj teleprompt postoji i ja ću ovako kao insider koji je radio na projektu teleprompta, sada ću da vam demonstriram. Vi ćete da se telepromptujete, zamislite neko mesto, gde biste želeli da budete? Pa može u Bajčetinu na jednu rakicu. Bajčetinu, rakicu. Ovako, stavite ovako ruke. Ovako, tu, ovako. Ovako, da. I ponovite za mnom čarobnu reč. Tačno morate da je ponovite. Ko sam mi se bato sve to tamo gore za klavi šinko še i šoko mali i badem kod Bajčetine? Kod Bajčetine? Ne, nije, nije. Hajde. Ko sam mi se bato sve to tamo gore za klavi šinko še i šoko mali i badem kod Bajčetine? Ko sam mi se bato sve to tamo gore za klavi šinko še i šoko mali i badem kod Bajčetine? Ne, valjde.
Morat ćete da utvrdite malo gradivo, pa ćemo drugi put da se teleproptujemo. Dame i gospodo, Voja Antonić. Hvala Vojo, evo ruke.